Dobar dan, dobro nam došli. Ja se zovem Tomić Nada, ispod Ravanja sam, 47. sam godište, starija sam, nisam neka mlada. Tu živim. Ništa, ja mislim da je to sve u redu i sve najbolje. Ne. Ja imam drugaricu iz Bilo Polja, Minu, imam šahu na Bučju. Volim i isto neku najpreču familiju. Ja živim od moje penzije, minimalna nije neka i tak malo držim kozica i ništa više. Pa želim da bude bolja nego što je bila. A i nadam se da će biti bolja. Šta bi moja odluka bila? Volila bi da bude bolje nešto je bilo i da dolazim u ljepšu Srebrenicu nešto je do sad bila.